pričamo ono što je prvo, to je digitalna transformacija. Pre svega se to odnosi dakle, na preduzeća, na kompanije, za mala i srednja, pretpostavljam, možda i ova još neka veća, siguran sam u to zapravo. I evo, tema je prilično široka. Premijerka Brnabić je dosta posvećena, koliko znam, upravo toj temi i od kada je sela na to mjesto gdje se još uvijek nalazi, stalno se govori o digitalnoj transformaciji, o digitalizaciji, dakle, ali meni se baš čini da to sporo ide. Može biti, kada pogledamo koliko traje i sama ova treća, četvrta, peta revolucija, neki dan sam pričao sa ljudima, pre 20 godina sam ja kucao na mašinu, onu klasičnu mehaničku, a sada se rade mnoge druge stvari. Dakle, sve mnogo brzo ide, a čini mi se i ne znam da li smo mi sada, da li smo dovoljno u pratnji upravo svega što se dešava. Evo, dobro, može to biti jedna mala najava za goste u studiju Sanja Kremić-Milović, diplomirani inženjer elektronike, samostalni stručnjak i saradnik za industriju, da je napravljen dalje u regionalnoj prirodnoj komori Valjevo. Dobar dan, dobrodošli Sanja. I Zoran Jovanović, evo Zorana smo i upoznali pre nekih godinu dana, također ste gostovali ovdje u našem studiju. Također je bila slična tema o kojoj ćemo sada pričati i vi ste konsultant za digitalnu transformaciju. Ajte vi, Sanja, najprej upoznajte nas sa ovom temom koju ćemo danas govoriti. Dajte nam nekoliko podataka i neke dobre reference pa da nastavimo razgovor. Prirodna komora Srbije je pre godinu dana uz pomoć GIZ-a, prvenstveno, mada i Austrijske prirodne komore, osnovala Centar za digitalnu transformaciju. Cilj tog Centra za digitalnu transformaciju je da pomogne pre svega malim i srednjim privrednim društvima u tom procesu digitalne transformacije. A šta to znači da se u stvari pojasni? To je da unaprede svoje poslovanje primjenom savremenih tehnologija, najjednostavnije objašnjeno. To može da sadrži i delove, i marketinga, bilo čega, znači što je vezano društvenih mreža, ali isto tako i bezbednosti, IT bezbednosti. Svi su aspekti obuhvaćeni u tom smislu digitalne transformacije. I trenutno sada, odnosno od momenta kada su osnovali taj Centar za digitalnu transformaciju, Privredna komora Srbije je edukovala i pružila obuku za 43 sertifikovana konsultanta za digitalnu transformaciju. Moram da napomenem da su to ljudi koji su trebali da imaju minimalno 3 godine iskustva, ali su uglavnom svi između 5 i 15 godina, visoko obrazovani ljudi i zaista sa ogromnim iskustvom i znanjem iza sebe, koji su prošli taj trening sa samo pružanje usluga digitalne sertifikacije i postali konsultanti. Oni već uveliko rade po Srbiji, znači pružaju te svoje konsultantske usluge mnogim firmama i trenutno je u toku jedan poziv, znači Privredne komore Srbije i agencije RAS, odnosno Razvojne agencije Srbije, za učešće privrednih društava u ovom procesu. Taj poziv podrazumeva da privredna društva, mala i srednja privredna društva, znači ona koja imaju od 5 do 250, odnosno 249 zaposlenih, mogu da konkurišu u tom programu. Podrazumeva dalje da Razvojna agencija Srbije finansira delom, znači do 50% je učešće da se pomogne firmama, a maksimalan iznos je 5.000 evra učešća Razvojne agencije Srbije. Mi smo raspisali znači, taj poziv, to stoji na sajtu Centra za digitalnu transformaciju i pozivamo na ovaj način sva zainteresovana privredna društva da se prijave, da učestvuju u tom projektu. Videli ste i sami, zaista vlada Srbije maksimalno insistira na uvođenju tih novih savremenih tehnologija. Nemačka pruža i Austrija isto tako veliku pomoć i podršku da se sve to realizuje. Za sada nas pozitivno ocenjuju, ako se vama čini da je to usporeno, oni kažu da mi jako dobro napredujemo u tom smislu. Evo šta ću da vas, vraćamo se Sanja na ovu priču, ali ovo hoću da vam kažem. Skoro sam pričao sa ljudima koji rade u jednoj velikoj valjevskoj firmi i da neke stvari, iako rade sve, znači koliko je meni poznato, a vi ćete mi reći ako grešim, da se pečati takozvani ti delovodnici, da se to izbacuje, jeli? Sad ljudi primenjuju upravo ono o čemu mi sada razgovaramo, ali iako država s jedne strane podržava i da kažem da kolokvijalno gura tu čitavu priču, opet ljudi nailaze na probleme, moraju sve da rade peške i sve iz početka. Kako te stvari rešavati? Gde je tu sad proces i procep? Jeste, procep je kao i kada je većina inovacije, nekih inovativnih stvari u pitanju, ne samo kod nas, nego i u svetu,
Procep se nalazi u nedovoljno razvijenoj svesti kod ljudi da se neke stvari mogu poboljšati i unaprediti. Ovo o čemu pričate, upotreba pečata, iako je formalno dozvoljeno firmama da rade i da izdaju dokumenta bez pečata, recimo ono što se dešava na terenu... Nije baš to tako. Pa, postoji zakonska regulativa i dozvoljeno je. Međutim, recimo, ja sam imao slučaj u razgovoru sa dosta privrednika, da oni kažu kada odu u banku da predaju firma bez pečata, da tamo nailaze recimo na probleme zato što službenici nisu dovoljno upoznati sa zakonom i sa mogućnostima. Odnosno, ljudi po prirodi stvari, to nije ništa što se kaže niti neobično, niti novo, to je ljudski, postupaju po nekoj inerciji. Znači, ipak neke promene podrazumevaju određeni napor. Određeni, ili tako? Tako da, kako to prevazići? Pa to je, ajde da počnemo sa ovom pričom, sa upoznavanjem šire javnosti, sa nekim mogućnostima, pa ćemo, što se kaže, i na terenu da nastavimo da unapređujemo situaciju. Koliko su ljudi zainteresovani upravo za primjenu ovih novih tehnologija i njenu implementaciju u posao koji se bavi? Ljudi su zainteresovani kada naiđu na problem. Znači, onog momenta kada naiđu na neki problem i kad prepoznaju, kada osveste da taj problem može da se reši upotrebom digitalnih tehnologija, oni postaju veoma zainteresovani za to. Ja moram reći, mi smo već u ovom procesu, u ovom programu, to jest projektu Privredne komore Srbije, već na terenu, radimo sa firmama i ja moram da kažem odmah da u principu firme koje su se za sada javile da participiraju u programu su neke od najkvalitetnijih firmi, bez obzira na veličinu. Znači, sama ta svest, to jest to prepoznavanje da se poslovanje može unaprediti, a da im neko može pomoći vezano za to unapređenje i da su preduzeli akciju, da su se javili u program, govori da su te firme koje su se prijavile zaista među najkvalitetnijim. To je program MMSP, tako, Multimedia Signal Processing. Dajte nam objasnite šta zapravo to praktično znači. Evo, znam da je taj program podrške u razvoju MMSP-a i preduzetnika raspisan još 25. maja 2016. godine, dakle, pre pune tri godine. Koliko to ide brzo i koliko to ide sporo? Dakle, slična akcija, ali pretpostavljam u nekom, ajde da kažemo, osnovnom obliku je dakle već krenula pre tri i po godine, tako? Jeste. Početak je bio nešto sporiji zato što je projekat dosta kompleksan. Dosta je subjekata uključeno, da kažemo, i Privredna komora, i GIZ, i Austrijska Privredna komora, i osnovan je Centar za digitalnu transformaciju. Zakonski je prvo trebalo sve regulisati da ne bi došlo do nekih problema kada krene ovaj projekat sa implementacijom. Je li završena ta zakonska regulativa? Je li to završeno? Pretpostavljam nekih dopuna? Tako je. Uvek ima tog nekog dodatnog peglanja, ali možemo da kažemo da je praktično pre par meseci situacija potpuno raščišćena i da postoji osnov da se krene u malo, uslovno rečeno kažemo, agresivniju promociju samog projekta. Prošle godine je krenuo pilot projekat. Dakle, nije bilo toliko promovisano u javnosti zato što je trebalo postaviti sisteme, prosto vidjeti šta funkcioniše, šta ne funkcioniše i korigovati one stvari koje ne funkcionišu najbolje. Ove godine je praktično prva generacija koja je zaista, to je ne prva generacija, iz prethodne godine konsultanti koji su bili u prethodne godine ulaze sad u ovaj program, ali od ove godine praktično projekat krenuo u pune snazi. Hajde, ja ću da zamolim Zorane da vi objasnite ljudima koji nas gledaju, a sigurno sam da su zainteresovani upravo za ovu priču o kojoj sada razgovaramo, šta to zaista praktično znači, koliko ljudima skraćuje neke stvari na koje su morali da utroše mnogo više vremena, kakve su sve to pogodnosti i šta će to njima omogućiti u daljem poslovanju? Evo, ja bih, ako mi dozvolite, objasnio kako teče proces. Dakle, firme, ukoliko prepoznaju da mogu da unaprede svoje poslovanje korišćenjem nekih novih tehnologija, odnosno ukoliko osjećaju da je vreme da zakorače u četvrtu industrijsku revoluciju i da se okrenu digitalnoj transformaciji, a verujem da sve firme zaista treba da razmišljaju o tome. To je prosto neminovnost, mislim, mora doći od toga. Apsolutno, ja bih ispričao kasnije, možda ako budemo imali vreme na jednu interesantnu priču, kako se to radi na istoku, koji mislim da istok prednjači trenutno Kina, na čelu sa Kinom u tim nekim segmentima. Dakle, firme treba da posete sajt Centra za digitalnu transformaciju. Kada dođu na sajt, evo ja ću vrlo plastično da objasnim, ima jedno crveno dugmence
piše prijavite se za projekat, da kliknu tu da popune aplikacioni formular. Taj aplikacioni formular je također jedna vrsta analize gdje se oni u ovom momentu nalaze kada je u pitanju korištenje digitalnih tehnologija. Dakle, kada popune taj aplikacioni formular, to stiže, prijava stiže u Centar za digitalnu transformaciju. Centar za digitalnu transformaciju procenjuje da li je firma za projekat. Postoje izvesna ograničenja. Firma mora da ima najmanje 5 zaposlenih, odnosno da ima između 5 i 249 zaposlenih i da je 2 godine registrovan, najmanje 2 godine registrovan. Dakle, Centar za digitalnu transformaciju procenjuje da li je firma validna za učešće u projektu i obaveštava, ukoliko jeste, obaveštava firmu da je ušla u projekat. Kada uđe firma u projekat, dodeljuje se sertifikovani neki od kolega, od konsultanata, konsultant zove firmu, dogovaraju se. Znači, kad se konsultant i firma dogovore u početku, postoje 3 faze, moram da kažem to. Prva faza je faza analize kompanije, znači konsultant ide u kompaniju, provodi se 1 dan u kompaniji i zajedno sa upravljačkom strukturom, sa menadžmentom, rade analizu poslovanja kada su digitalni alati u pitanju. Nakon toga kompanija dobija izveštaj i to je potpuno besplatno za firmu. Znači, za firmu je potpuno besplatno da dobije analizu, odnosno da kompanija ili preduzeće vidi gdje se nalazi. Tako je. Ukoliko odluči da ide dalje, radi se izrada strategije. Izrada strategije traje, moram da objasnim ovako vrlo plastično, traje recimo između 4 i 6 dana. Od toga se provodi 3 do 5 dana u firmi, 1 dan je za pisanje izveštaja. Zašto govorim od 3 do 5 dana? Zato što menadžment kompanije mora da odvoji to neko svoje vreme, da bude prisutan tu prosto dok se radi ta izrada strategije. Strategija je uslov da se uđe u fazu implementacije, to jest u apliciranje za dobijanje subvencionisanih sredstava. I to je to. Ukratko. Eto, kada smo, evo, sad upravo Zoran je pomenuo sredstva i apliciranje za sredstva, naravno da ovaj javni poziv stoji, ali je ograničen svakako broj onih koji će se prijaviti i ograničen je, dakle, sredstvima kojima... Sredstvima, da. Znači, do utroška sredstava traje ta akcija. Koji je taj fond? Ne znam da li Zoran zna, ja ne znam tačan iznos fonda. Mogu da kažemo recimo, mislim da za analizu, da su sredstva obezbeđena, da se uradi analizu nekih blizu 200 firmi, recimo 170-180 firmi, za strategiju nešto manje. Recimo, kažem, sad pričam ovako, nemojte me držati čvrsto za reč, ali recimo 130-140 firmi, negde možda 100-110 firmi će dobiti sredstva za implementaciju. Evo, vi ste, Zorane, došli iz lepog Šapca, bio sam neki dan tamo i zaista sam bio prilično iznenađen kad sam vidio kakva je gužva i kolika automobila kad sam se vratio u Valjevo, kao da sam otišao iz Valjeva u Ljig. Ne sameram Ljižanima ništa, ali prosto nema saobraćaja, nikog, nešto se zaista radi i vidi se, dakle, da privreda ide napred. Hoću vas, Sanja, da pitam koliko su firme koje su, to je regionalna privredna komora, ali u svakom slučaju koliko su firme, preduzeća, kompanije, da li imate uslovno neku povratnu informaciju, bar kad je Valjevo u pitanju zainteresovan upravo za ovo čemu sada pričam? Pa ja lično mislim da su zainteresovane jer stalno se priča na tu temu, ali mislim da im treba malo bolje pojasniti šta to znači. Jer nekako kad čuju i marketing, društvene mreže, ma to nas ne interesuje. Većina tako reaguje, što će to nama, ne treba to nama, ali tako. Međutim, ne shvataju da to znači kompletnu transformaciju. Nije to sad, vi ćete se pojaviti na društvenim mrežama. Sad ćete još više da uplašite ljude kad kažete kompletna transformacija. Pa mislim, dobro, znači može da znači kompletno unapređenje procesa. Da li on treba sada uvede automatizaciju nekog dela primjenom recimo programabilnih logičnih kontrolera ili neki skada sistema i onda će mnogo jednostavnije sve da ide. Znači, naši konsultanti, oni su različitih profila, obuhvataju sve oblasti. Znači, tu će biti i deo marketinga, i menadžmenta, i financija, i znači informatike, i inženjerstva, sve što je potrebno. Mi imamo 43 sertifikovana konsultanta, bar ja takav podatak imam za ovo vreme, toliko njih se sertifikovalo i zaista različitih oblasti vrhunskih stručnjaka. Da li postoje kompanije koje su dakle već implementirale ili bar deo ili gotovo kompletan program? Sad sam htio da dam konkretan primjer. Neću pominjati imena, pošto se obavezuje ugovor o poverljivosti, da neke stvari ne možemo da otkrivamo. Kada radimo sa kompanijama, potpisujemo i ugovor o poverljivosti, što je razumljivo, jer ulazimo i saznajemo najveće tajne tih firmi. Ali
Radili smo, kolega Vladimir Arnautović i ja smo radili konsulting u jednoj beogradskoj firmi koja je u sektoru građevine. Dakle, ustanovili smo zajedno sa njima, znači ne možemo mi bolje znati njihov biznis i njihovu industriju od njih samih, ali mi poznajemo digitalne tehnologije i zajedno, što se kaže, u saradnji sa njima, u razgovoru sa njima smo ustanovili da u ovom momentu ono što najviše koči njihov razvoj, a vrlo su ozbiljna firma, verujte mi da su vrlo ozbiljna firma, je nedostatak softvera za upravljanje dokumentacijom. Dakle, šta se dešava? Oni kada treba da prikupe jednu zbirku podataka, recimo ako treba da daju ponudu za neki novi posao koji se radi, ljudi fizički idu do registratora, vade, listaju papire i gledaju koliko je utrošeno cementa ranije, gvožđe i tako dalje, tako dalje. Dakle, oni su ušli u fazu implementacije softvera za upravljanje dokumentacijom. Dakle, sav taj softver, svi ti papiri koji su godinama skupljeni će biti digitalizovani, ubačeni, stavljeni u digitalnu formu gde će oni na jednostavan način pretragom dolaziti do nekih informacije i na jedan klik dolaziti do vrednosti neke zbirke podataka koje im treba. Znači, ubrzaće im više sati dnevno. Znate, čini mi se da je, može biti, ne znam da li upravo u okviru tog programa o kome sada pričamo, o digitalnoj transformaciji, upravo i to jedan segment koji bi možda bio dobar. Ali pretpostavljam da ljudi koji se bave privredom, koji se bave biznisom, ponekad može biti da nemaju vremena i nisu dovoljno spremni ili ne razumeju sve ono što će konsultanti da im ispričaju. Da li postoji, da li uopšte negde je uvršćeno i to da može da se ode u neku kompaniju, da se pokaže zapravo da vide ljudi kako se to radi. Naravno, ne otkrivajući poslovne tajne i sve ono što ne bi trebalo da se zna u poslovnom svetu, ali prosto da se na jednom konkretnom primjeru kaže, evo ljudi, to tako radi, vi uporedite ovo kako ovo radi, kako vi radite i razlika će sigurno biti mnogo velika. Pa, interesantno je zapaženje. Ja ne mogu u ovom momentu da kažem, jer kažem, kao što sam rekao, uvek kad ulazimo u firmu, potpisujemo ugovor o poverljivosti. Naravno, takva jedna intervencija bi zahtevala pristanak svih strana koji... Interesantno je zapaženje i možemo predložiti Centru za digitalnu transformaciju. Možda se napravi jedan, kako bih rekao, da kažemo, ogledni primer gde bismo mogli da upućujemo ljude. U ovom momentu ne mogu da kažem eksplicitno da je moguće, ali evo, interesantno. Možda bi vredilo, dobro. Ovaj poziv je svakako oročen, je li tako? I oročene sredstvima. Oročene sredstvima, znači sve do postojanja sredstava mogu firme da se prijavljaju. Dakle, ne mora značiti da je kraj godine, još malo kraj da je završen. Nije, taj proces će da traje. Ja bih samo još napomenula, čisto sem ovoga što je Zoran rekao, dakle, dve godine mora da bude registrovana firma, do 249 zaposlenih da ima, da je izmirila sve obaveze, poreze i doprinose, da nije imala zabranu obavljanja delatnosti u toku 2018. godine i mislim da sam time sve rekla. Također ima određen, da nije povlačila određena sredstva po sličnim projektima, ali mislim da je to 23 miliona dinara. Znači, to su neki uslovi pa koji treba da znaju i da nije bilo, da nije u stečaju ili likvidaciji, naravno, podrazumeva se. To su uslovi neki koje ono mora da ispuni svako privredno društvo. Ako bih ja mogao da vam izvinjam, zaista bih, kažem, pozvao bih firme, ne želim da ono što se kaže zvučimo nametljivo. Zaista ovo što smo mi do sada uradili je mnogo pomoglo firmama po njihovom priznanju. Prva stvar. Druga stvar, ovo što je koleginica Sanja rekla, svi konsultanti koji su u projektu su ljudi iz privrede. Dakle, niko tu nije teoretičar koji je... Da. Knjiški moljac, da tako kažem. Niko nije knjiški moljac, tako je. Da li rade u nekim firmama, i ako rade u firmama, rade na izuzetno odgovornim pozicijima, imaju jako veliko iskustvo ili su vlasnici firme. Ja sam konkretno u privredi vlasnik sam firme, znam sa čim se firme sreću, sa kakvim problemima, tako i kada dođem da radim sa ljudima... U toliko vam je lakše da im objasnite i siguran sam da je ono što im saopštite prijemčenije. Tako je, to nije pokazivanje nekih slajdova i neko pametovanje, to je znači rad onako jedan dobar rad, da se suštinski pomogne. Neka mi Sanja ne zameri, ja bih završio naš razgovor upravo, Zorane, sa onim što ste rekli da ćete pomenuti, da malo opustimo čitavu priču. Prilično, ajde da kažemo, deluje i za nas koji smo laike, prilično suoparno, šta se to dešava u Kini i u čemu je ona lider. Da, mi smo i o tom predavanju koje smo imali, bio je jedan interesantan primjer koji mi je onako ostao u jako lepom sećanju. Kako kažu i naše kolege sa zapada, konsultanti, brzina je nova paradigma, znači sve se
strahovito brzo odvije. I pokazali su mi jedan primjer, više manje neki ljudi znaju, neki ne znaju. Recimo, Kinezi su u gradnji, strahovito brzo grade. Znači, sad su u tom modusu da rade jako brzo i, recimo, rade hotele iz grade od 15 pratova za 15 dana, recimo, završe ceo hotel. Urade ga od momenta kad počnu da rade. I to nije tajna, to može se pronaći na internetu. Možete ukucati hotel Kina 15 dana i to ćete vidjeti. I čovjek nam pokazuje slajd na predavanju, kaže, svi smo mislili da je to rekord u brzini. Kaže, dok nismo vidjeli ovo, nadvožnjak u Pekingu je kompletno rekonstruisan, znači stari je sklonjen, stavljen je novi, a sad ne znam da li ima dve ili tri trake u jednom pravcu i dve ili tri u drugom, ne mogu setiti, to također može se naći na internetu. Za 43 sata, kaže, mi smo mislili da je to rekord u brzini, dok nismo vidjeli ovo, železnička stanica je kompletno urađena za manje od 9 sati. Znači, uveče je zatvorena, sve promenjeno, sve rekonstrukcija, infrastruktura, sve uveče je zatvorena, ujutro je bila spremna. To zaista deluje bajkovito i daleko je Kina i mislim i da krenemo peške do Kine, nećemo i svakako sustići ono što su oni stigli. Stvarno su frapantni podaci, sad ne znam, evo ljudi koji grade, govori se sad o početku rekonstrukcije železničke pruge od Beograda, od Valjeva, pa do granice sa Crnom Gorom, možda i mogu to rasturati za neke 20-ak dana, čisto su. Hvala vam puno, Nušić, jutarnji program u televiziji Valjevo Plus. Evo, mislim da su ovo zaista dobre informacije, prave informacije, treba raditi na digitalizaciji. Sada se deca već rađaju sa malom maturom i znaju mnogo o svim tim digitalnim tehnologijama, ako to tako mogu da kažem, nego što je to bilo svakako u moje vreme, ali sve ide napred, pa mora i to da se dešava. Hvala vam još jednom. Hvala vam.